Ćao narode. Davnih dana sam obećala parijski njujin. Mislim, davnih dana, te kad sam bila u Parizu. La dure. I tako bilo to. Vidimo se ćemo, šansi. Izgledat će lepo kutija na fotkama. Razlog zašto ovo snimam, kupila sam neke stvarčice kojih nema ovde i kojih ima ovde, ali prvo i osnovno, zašto ja snimam ovo, jeste kapitalac. Ljudi, našla sam je u Cerin ulje za tužiranje od litar za nekih, ja mislim, 14-15 eura. Pošto ja ovo ulje kao da pijem, a ne kao da se tuširam s njim, morala sam to da kupim, naravno. Mislim da su imali čak i onu varijantu kao i onaj losion za pranje i gel za intimnu nego i sad se kajem što nisam kupila taj gel za intimnu nego svako malo, svaki drugi mesec kupujem, kako se zove, taj gel, obnovljam zalike. Ono što je najvažnije, dakle, jeste Cerin. Moja kupovina u Parizu nije bila uopšte planirana, zato što sam bila 3 dana tamo, imala sam jako malo vremena, isplanirano otprilike sve šta obilazimo, tako da jednog dana, to je posljednji dan kada smo bili u Parizu, padala je kiša, muž i ja smo seli negde da popijemo kafu, pojedemo neke makaruse, jel? I pored tog kafića, odnosno posle tičarnice je bila apoteka, gde je sve ne znam koliko jeftinije nego kod nas i naravno da sam se izglupirala. Sad, imam ovde 2 L'Occitane kese, međutim ništa od L'Occitana nisam kupila, dobila sam gomilu testera koji se nalaze ovde i mene sada mrzi da radim te kesice, ono devojka u apoteci mi je spakovala brdo testera. Ono što se meni, evo recimo što sam kupila sam kada sam kod testera, ovo je Nux neki setić koji je po meni odličan, odnosno idealan za putovanja. Ovde imam, ja mislim, gel za tuširanje, mleko za telo, parfemčić, ulje bez šljokica, mislila sam da je sa šljokicama, i parfimisana neka kremica, i uz to se dobije ovaj slatki zlatni neseser, ovo kao može u avion, zbog količine, tako da dopalo mi se, eto, pa sam se častila Nuxom, zato što mislim da mi idealno tako da ispravim neke njihove stvarčice. Dalje sam kupila, samo sekund, ovo je inače moj muž, nenormalni, koji voli parfeme i juri parfeme po free shopovima. Kad smo već kod Guerlaina, on je kupio Guerlain set parfem i gel za tuširanje i ja mislim dezodorans za, ne znam, tipa 80 eura, a kod nas je samo parfem 12.000 dinara, tako da isplavi se juriti parfeme po evropskim gradovima, pogotovo free shopovima. A kada smo kod free shopa, ja sam kupila greškom Elizabeth Arden, ovo je Visible Difference, ovo sam mislila da je krema za telo, međutim, ne, u pitanju je 100 ml kreme za lice. Ja ne znam kada ću ovo da potrošim, ali probala sam je i odlično je. Miriše klasično na Elizabeth Arden. Prvo sam krenula da je mažem na telo, onda sam shvatila da nešto tu neštima. Free shop. Jao, častila sam se predivnom Guerlain paletom, koja se zove Les Colores, Le Petit Robe Noir. Pretpostavljam da se tako izgovara. Dakle, ovo su boje male crne haljine. Ja sam ovo kupila u free shopu, nisam videla da li ima kod nas, nisam videla uopšte da ima bilo gde ovako u prodaju da se kupi. Ovo je meni otvoreno, majko moja. Dakle, paletica izgleda ovako. Ovo belo je ogledalo, ovo je četkica za rumenilo koja mi je slatka, ali je ja ne koristim. Puder, rumenilo, 1, 2, 3 senke i mnogo sladak sjaj koji bih mogla danas da stavim. Pomeću ga. Uglavnom, kupila sam ovu predivnu paletu i super mi je za svaki dan, čak i kada hoću negde da idem smoky eyes, može da se izvuče lepo sa ovom mat crnom senkom. Zatim sam kupila Bioderma Atoderm, ovo je krema za ruke koja je koštala da li 3, da li 4 eura i zato je kupljena. Ovo su neki René Futurtere, recimo,
testeri, zalutali ovdje. I kupila sam, ovo je, pretpostavljam, Caudalie, ovo je neki kao setić krema za ruke i labelo koje ću možda nekome da poklonim, vidjet ću. Zato što sam zaboravila da sam ovo kupila, a ne treba mi. Lepo je. I, jao da, ovo je neki setić, ljudi. Ovo mi je najdraži ulov. U pitanju je francuski brend koji se zove, izgovara Roger Gallieu. Pretpostavljam, ili Roger Gallieu. Kupila sam ga zbog ove divne kutice. Unutra se nalazi, samo da vidimo, sorbe za telo. Dakle, to je sorbe. Ovo je gel za tuširanje i parfem ili toaletna voda, šta god, sa mirisom džumbira. I inače strašno volim miris džumbira. I tako je divan, letnji, osvežavajući, i ako idete u Pariz ili u Francusku, bilo gde, potražite ovaj predivni brend. I što se tiče kozmetike i šminke, to je to. Mislim da je moj muž kupio još jedan parfum, ali ne znam gde je. Tako da, eto, ali kapitalac je pobedio. To je to što se tiče mog parijskog Nuina. Snimam ovaj video samo da ne bih gušila kada izbacim opet kvartalni Nuin. Onda ću samo stavim jednu fotku i da kažem to je to iz Pariza. Eto, nadam se da vam se dopao video i vidimo se. Ćao! Lajkujte, subscribeujte se, fali mi followera.